Jer dosta puta smo mi zapravo u firmi pričali ono, ok, jedno je ulaganje, jedno je špekulacija, a drugo je nešto što ti kupuješ i što ćeš zapravo, u čemu ćeš štediti za stare dane. I niko od nas nekako nije vjerovao ono u štednju, naravno štednja je štednja, ništa Štednju u od toga. banci, jel? Tako je, da. Uvijek smo mi govorili da li je dobro ići, taman su onda krenuli ti mirovinski fondovi i tako dalje, dosta se počelo reklamirati u tome i niko od nas nije zapravo vjerovao u to. Prinosi su nikakvi i ko zna šta će biti kad mi zapravo završimo u mirovinu. I uvijek se nekako potezalo to investicijsko zlato. Kupiš ga, držiš ga, spremiš ga i to je ono što ne reinvestiraš. To što si kupio staviš sa strane i to čeka tvoju mirovinu. Prinos je jako dobar bio i onda, kao i sada. I eto, tako je krenulo. Znači, nekako istraživanje oko toga. Vidjeli smo da zapravo u Hrvatskoj je dosta slaba ponuda tog investicijskog zlata, da je razlika između kupovne i prodajne cijena bila jako velika. I eto, tako je nastala ideja zapravo o centru zlata.